Kaži mi, kakva je situacija, mušta? Nikakva. Bio sam 16. u Trusini, kada je streljeno 22 čovjeka, a 23. je poginuo noć. I sad su ta tijela nesaranjena. Još, tu imam braće, rođaka, prijatelja. To je bio masakra koji se nije zapisao u ovom kraju nikad u životu. Ko je to uradio, mušta? To su radili muslimani da im je časte. Nijednog komšija nisam mogao primijetiti, sve sam primijetio sarce, ali to je po njemu naređenje. Mogli su da izađu da kaže spasmo, a narod nisu izašli nikom. Sad čujem da pljačkaju, otišao sam, evo ima, eto, od 16. Sam otišao ovamo, ništa ne znamo, tijela još leže po ledinama, sigurno raspadnuto, dobro si se kerovi razbače. Mačke i tako da. A vi ste iz Trusine, jel? Ja sam rođen iz Trusine. Potjelo su mene, brata mi, odmah je rekao jedan žuti, kaže sve je ovoga. Ora, ja mi viče, kaže ovoga, kaže nemoj se. Tukli su me, prebili su mi ovdan, ovo koliko su mogli. Isak sam premontan tu. I tako su zašli od rođaka do rođaka, komšije do komšije. Tri žene i 20 muškaraca posljedno. Tri žene, 20 muškaraca postreljeno. Postreljeno. Samo jedan je što je poginuo u odbrani, jel tako, kao vojnik, a ono su sve civili redom, tako, jel. Kakva je situacija u drugim selima? U selima, u drugima nije streljano ništa, on, mislim, što se tiče Sonce, Sulcića, onaj Obara, onaj Gostavića, to nije. Ne znam, Buća čujemo da je on skradu, da li nije, ne znam, tačno, jel tako, ali se prigra da je kao i Trusi. I onda su ovdje, naš narod je ovdje izbjegao. I sad ne znamo ni tamo, ni vamo, zatvoreno kućemo, kako se ovako ne može trpiti, ovako se ne može živjeti. Ako ćemo se gledati preko niša na nos sop, onda ovdje nema života njima ili nama, pa kome bude, jel tako? Toliko. Ne znam šta bi drugo da kažem, samo jesu ovaj naš, to imam i braća, imam i rođak, imam svega, to je nesaranjeno, jel? Ne znam, ne znam, to je teško. Kad to samo vidite, to ide putem i samo je automatom 30 puta u njega, ništa ne razmišlja on, samo daje pare, daje marke. Oj, eto vam boban, ne date nam brašna. To je bio užas, živi užas, užas. Djece ranjeni, žena ranjeni, tako. Baku, 75 godina sreljio je na pragu, tako. Gdje ona Lucija? I sreljio, tako, nema i dinara, on ga sreljio. Oni kažu da oni to nisu radili. Ne, oni kažu, slobodno im kažete da ovo govori Ivan Krešo iz Trusine. Znaju me svi što poznaju, kažete da Ivan Krešo govori ovo. Da su svi znali o čemu se radi u Trusini. Oni sami govori i odgovaraju. Jes. Slobodno kaže Ivan Krešo govori ovo. Da niko drugi, oni su se spremali i meni su se... Kroz prozor odala puto na mene, malo me je staklo naš. Onu cijev od solonara, svu su izašetali. Baba mi bila u kući tudena, kažem ja babi, pa daj baba doli, nemoj gledat. I nisu slučajno zavirili vam u moju kuću, zato što je tuča onda Krajgornjik. Pa nisu imali valjda vremena, znaš. I tako su oni onoga uspjeli. Pa čini mi se da sam ja imao undana, da sam i ja mogu smesti, a šta ću ja golim rukama. Kad sam ja izašao iz Vinkla, meni... 23. godište, 18.2. rođen. Da, nemam više snage, da imam snage koju sam nekad imao. I obje se ja s njima. A vi sad ne znam kako bi se živ predu u dušmanske ruke. Kako su oni mene gunjali. Ajde, Marko kaže, pusti, kaže, stoku. Ajde, rani stoku. Dole ono, Ilije Grgića. Ženu mu izvukli gore na onaj prag. I tu su ih ubili. A vamo imaju dvojica opet, oni Mandića, jedan je gori ovako na putu, ovako se izgrnu, a doli mu sina, čime ga udarilo, ima mora plaša proći ovako gori na glavi i doli ga bacili. Pozid, ako sad tamo naidite, vi ćete ih, ako ih ne budu dušmani sklanjali. Šta ga je pogodilo? Ko kako te zove? Šta ga je pogodilo u glavu? Otkud znam, a dobro im učinio. Dobro im učinio, tu i uselio u svoju kuću, onaj njegov bađanak, Stanko, ili nam ime Stanko, onaj, nije nego... Stanko, ja. Stanko Vujnović, da,
I oni su ovdje na... Eto, šta su dušmani uradili. Da, kako će da tomu sad pristupiti, ja ne znam. Pa hoće li se ovo moći riješiti, moj sredin? Molim? Hoće li se ovo moći riješiti kako mirno? Nikada. Nemam pojma. Imam pojma. Ne, samo... mogu da kažem opet. Ovo se ne može riješiti ovako nikako. E, nikako se ne može riješiti, neće se kazati ko će ovdje živjeti ili ćemo živjeti mirno. A da živimo skupa kao nikada u ljubavi, više. Nikada više u životu. Živio sam 65 godina da nisam muslimana uvrijedio. Da mu nisam nikada ni jednu riječ rekao, služio koliko sam mogu i oni su mene, ali su oni nas pozadi poslužili onako kako oni su. Neću ja vama ništa prvi puta. Pa. A da živimo skupa, da, moja je kuća daleko kokova. Ja ne mogu nikako, znam da ja mogu tu u njemu da kažem dobro i sve da mene nešto kaže drugo. Nikako, to više nikada. Ubili su mi brata, jedan slučaj, imam tamo dva sina, se bore, nisu ih zakačili, jer tako, još su živi, ne znamo će li ostati, Bog zna tako, ali života znači nema. Ili mi odavde, ili oni put koji... Ama sve im dobro, ne možemo sve im dobro davali. Nema kako se to nije služilo. Eto, ne znam šta bi onoga da kažem. Naš pokojni Ivica, što je umren, ubijen njegov brat, tako je držao ko čašu na dlanu. Sve im davo, pa onda Cmiljko, onda što je izgorio u kući, njegova kuća je izgorila. Ama davo je, kad se nevesta njegova porodila, svaki dan dolazila tamo, šta ja znam, ko gost, ko da im je dobar prijatelj. A sada nam se nije pojavila kad je bilo da treba, ali neće dugo. I sad, vjerujem da ćete i sad naći tamo Zimunicu, svoj je to pravili undana. Da. Ja sam, nisam mogao njima nikako, niti ja mogu sad trpiti u mene. I, da, ostalo mi tamo sve dobro. Još čujemo, još čujemo da se nas... Evo, ovaj, evo, ovaj, Dragan. Kako, da je malo glasnije samo? Dragan Drlje. Drlje, jel? Da. Šta je bio Dragan, da kaže? Mi smo se počeli ujutru ustajati, onda je zapucala po selu. Kad je to bilo? Oko 7, pola 7. Kada, koji da? 16. 16. 16. Ja. I onda nismo mogli pobjeći sklonište koliko su meci letili tu. Onda bilo su to u kući i onda je pala granata odmah pokraj kuće tu. U jednu kuću stavio. Znači oni su u vas napali, ili tako? A koje je to selo? Trusna. U Trusini izgledali, ja. Dobro. I onda su malo ono, tišilo se, onda su oni sklonište dole unišli, a ja sam u krmetnjak jedan gore pobjegao. I onda nije minut prošlo, da su došli pred vrata, ovi su mantu, jel'o. I govorili su da izađu iz kuće, ako ne izađu bacit će bombu. Nije niko bio u kući i bacili su dvije bombe u kući. I onda... I onda tuda sve po selu radili i ubili su prije jednog čovjeka. Kako mu bilo ime? Tomo Drlje. Šta je dalje bilo? I onda sam ja izašao iz krmetnjaka, onda su mene ugledali, onda su me zarobili. I onda su me pitali gdje ima li još iđe iko. Ja sam ja zvao svoju mamu da izađe, da su izašli iz skloništa, mama, Ađe, tuda iz komšiluka još što je bilo. Onda su Ađe počeli malo tući. Pa se skloni dole ušu, mi smo dole pošli ušu, po. Nismo dole bili dva minuta. Oni su nas sve zvali da izađe, mi smo izašli, jedna ženska bila, ovo meni sin. Gdje možete kažiti? I kažu meni, ona imala ja torbicu u ruci.
I ovaj mi jedan uzao torbicu, dvojica su komši i ja. Jedan je stavio ispod kuće, jedan je bio tude blizu mene. I uzeli su mi torbu. Torbi su mi našli novac, pokupili. I od ovoga mi sina našla iskaznicu. I kaže meni, gdje je on? Rekao, bio je u sobi, izašao iz sobe. Kaže, sigurno je gore na položaj. Rekao, ja ne znam je li gore. Kaže, ako njega ne dovedeš, ovo ćemo ti dvoje djece i klat. Prvo ćemo i kaže, rezat komad po komad, pa ćemo nabijat na nož. I bacat kaže... Ja sam tu malo bila, nisam mogla, nisam znala jer mi sin uspio izaći gore. Ja sam pošla. I kaže, meni nemoj, kaže, se ništa bojat, nek on doje slobodno, nek preda oružje, neće u nikom ništa biti. I još su bila tu trojica, četverica koji su imali ženu i djecu. Kažu da i poće i oni da predaju oružje, kad nek budu sa ženom i djecom. Kad smo se mi vratili, od ozgovor si išli, oni su predali oružje. I odmah su ovoga moga sina tu prislonili. I ovu dvojicu, Nedu i Peru, a Stipu su odveli gore moju kuću. Gore su mi muža ubili. Stipo je samo potle došao tu da nešto je rekao, nisam razumjela šta je rekao. Sina su me spremili doli, sve su znali koji su na položaj i koji su došli kući. I da dođu, kaže, da reknu. Da im nikom ništa bit neće, samo nek se predaju i nek oružje predaju. I ovi su došli. Nas su gonili, jednu kuću izgonili 5-6 puta. Kiša je padala. A nije ja su sve ove muškarce i ovoga moga sina. 14 godina, njega su isto prislonili. Mala mi se tresla. Ova jedan se viče, nemoj se bojati kada sve ko nećemo tebe ubiti. I kad su doli prošli prema polju, oni nama kažu, usravnat ćemo danas trusinu i polje. Sutra idemo kada je za Kosajnicu. Od vas više ništa nema, kaže. Za dva, za tri dana stižemo, kaže, do Mostara. Niđe, kaže, više ni jedan Hrvat neće, kaže, postojati ovdje. Jutro me nije bilo ni 10 minuta, 15 nas, svi sobe u sobu vani. Sve i ove što su bili, predale se muškarce, žene i djecu. Kad su ovi od ozdo stigli, onu žensku da su pitali, pobili bi nas i civile i sve. I ovaj jedan došao, kada je samo razdvojite djecu. I žene kaže, ovdje je sve prislonite tudene. I ovaj jedan gurno mi ovoga sina kaže, ide ti gori među žene i djecu, kaže, lepo je da tebe ubiju. Mi smo gori krenuli za onu štalu. Rafali su ožegli, nas je počeli mi plakati. On nama viču žute, kada sad ćemo i vas i ja, kada je tudena na jednu kamaru pobiti. Sovali nam da nam majku ustašku. Nema šta nam nisu govorili. I opet smo se vratili dole u tu kuću. Kaže, šta će s nama? Kaže, evo danas vode u Parsević. Tu nešto što je bilo malo od dve oružja od naše ja. Nama su ženama ponešto dali, čija su djeca mogla ići. A čija nisu nosile s majke djecu. I brdo jedno brdo nas gonili. Kaže, nek vas vaš tuku, sad nećemo vas mi tući. Meni je ovoj... Jeli jednoj stipnoj ženi dali sanduk municije, nas dvi padamo, ne možemo nositi. On nama viču nositi ili ćemo vas sakare tude pobiti. I kad smo izašli gore na jedno brdo, tu smo sjeli, malo se odmorili, ovi jedne zovu gore naviše. Šta ćemo kada je saš njima? Hoćemo li, kaže, voditi u Gostović ili ćemo za Parsović? Ova jedan govori, kaže, vrate i nazad, sad nemamo s njima gdje ovdje u Gostoviću. U on opet kaže kuću gdje su svi bili, tu se kaže svi skupite i budite, opet ćemo dolaziti, kaže oblaziti vas. I mi smo se od ozgoj vratili, samo je moj ovaj mali uspio uzeti neke deke tude nas kauča i pokrije ove što su za onim čuškom pobijeni. I unišao je gore u kuću, kad su i njega gurali, vas je bio prljav da se priobuče, samo je pokrio, kaže, Stipu i tato, tako da mu je utapio skroz, kaže, gori glava, ono, sve snešeno. I mi kako smo otali izašli, više se vraćali nismo. Tu smo u komšiluku bili kod jedne žene, nas je bilo 18 ili 20, ne znam tačno.
1694. streljani. Ilija Ivanković, Anđa Ivanković, Milenko Mandić, Tipo Mandić, Jure Anđelić, Velimir Krešo, Smiljko Krešo, Ivica Krešo, Pero Krešo, Nedeljko Krešo, Stipe Ljubić, Ivan Drljo, Zdravko Drljo, Anto Drljo, zvani Tunjo, Ante Drljo, Kate Drljo, druga Kate Drljo, Franjo Drljo, Andrija Drljo, Ivo Drljo, Branko Mlikota, Tomo Drljo, Željko Blažević i Ante Anđelić.